Danas pravimo lažnu mađaricu. U liter mleka skuvali smo 3 pudinga od čokolade sa 6 kašika šećera. Dodat ćemo 100 g čokolade za kuvanje, 100 g margarina i mi ćemo da dodamo 100 g oraha, možete i lešnike, a i ne morate. Sada ćemo to da promešamo i da prebacimo u činiju kako bismo malo mikserom uradili fil i da izračunamo koliko imamo kašika kako bismo ih ravnomerno filovali na rozenkore. Izračunali smo koliko treba kašika, 7 kašika na svaku koru, to ćemo sada da razmažemo i posle ide samo glazura od čokolade. Stavili smo tepsiju da malo se kore slepe i da bolje upije fil, a sada ćemo stavimo glazuru, 100 g čokolade, stavili smo 5 kašika mleka, u mikrotalasnoj smo to lepo istopili i malo smo stavili i ruma, čisto malo da onako ima više arome. Prijatno!